sigurno da izrazite svoje potrebe, ali kada sigurno izražavate sebe i svoje potrebe, vi izražavate plan vaše duše, vašu darmu. I Manipura čakra, kad se u punom smislu te reči ostvari, ona ostvaruje plan vaše duše. To je ono u čemu ste dobri. To je ono kada ste u zoni, ako ste sportista. U trenutku inspiracije, ako ste umetnik. To je ono kad prođe 5 sata niste provalili da prošlo 5 sata, vi to ovako. Vi se zabavljate dok to radite. To je plan vaše duše. Probajte da za domaći zadatak razmislite u kojim trenucima u životu sam radila nešto da nisam bila sigurna koliko sati to. Da li je to kad sam svirala? Da li je to kad radim jogu? Da li je to kada šta god? Pečem kiflice? Možda idealno u stvari pečem kiflice. Treba da se radim. To otkrivamo neke nove stvari. Vidite koji je to trenutak u životu da mi staje vreme. Možda je rad s decom, možda je planinarenje. Možda je neki vaš hobi plan vaše duše, da niste svesni. Ali su nam roditelji rekli, završi ekonomiju, nemoj od toga se leba jede. Pa ste vi slušali do 28. bi bio red da se udaš, pa ste se vi udavali. Evo je 27.